Vi ste rođeni... 33. A Bibica? 31. 35. 31. 31. E sad, to me interesuje, rasli ste u porodici čoveka koga su svi znali, šta je tu bila suština tog vaspitanja, tog pirotskog duha u starim pirotskim porodicama? Poštenje. Ako hoćeš prvo, na prvom mjestu je bilo poštenje, korektnost, drugarstvo. To su bili nekakvi parametri kojima možemo, recimo, da opišemo i taj ambijent pirotski. Vi se niste bili rodili kada je Đuda ušao, da tako kažem, u fudbal, razumeo sve to, ali ste iz priča kasnije dosta toga saznali. Pa ispričajte mi to. Pa, znaš šta, ja sam bio klinac, da kažem klinac, dobro, dete, malo dete. 7 godina sam imao kada je Đuda umro. On je zaradio neku bolešćinu, baš tu trčići po fudbalu i tako dalje. I onda lečio se. U to vreme nisu bili lekovi tako efikasni, bez obzira što je on bio apotekar pa je mogao da... U koje godine je umro? 41. marta. Ne, u kojoj godini života? Da, 900. Pa 41. godine. 61. Pa mlad? Pa mlad. Dobro, i šta ste saznavali od njega? Jeste dete 7 godina, ali ste dosta toga znali. Znam šta, s obzirom da je on bio bolestan, mene je majka odvajala od njega. Fizički. Mm-hmm. Da ne bih ja prihvatio njegovu bolest. Jer on je bio tako... takav bolesnik da je njegova bolest mogla da pređe i na drugog, da zarazi nekoga. Da. Tako da sam ja bio malo skrajno tu.